Dragi ljudi, danas ćemo snimati kako ću baciti telefon Samsung Galaxy S5. Gledajte, da li će se pomoći? Sada će se. Ljudi, nije mu ništa. To je jedan ništa telefon. Jedino može da se stopi, da ga zapalite. Drugo nema. Vidite koji je telefon, najbolji telefon. Sam glas S5 uništio. Evo opet. Nije mi se desilo nešto, nije. To je uništio telefon. Košto je oko 50.000, ali je veoma bio dobar. Vidite. To je dobar telefon, preporučam da kupite. Najbolji telefon sam glas S5. A možete da ga uzmete na popust, uzmete dva i dobijate popust oko 5.000, eto. To je dobar telefon, evo pogledajte. Opet. Evo dati. Da li se desilo nešto? Nije. Vidite. Evo ovo. Ništa. Evo, da ćemo mi kažu. Evo ovo. Gled. Evo da se desilo što nije. To je najbolji, najpogručiji telefon na svetu. Evo od... Od ovoga. Evo. I sad će da vidimo šta se desilo. Šta se desilo. I s ekranom mu nije ništa, samo malo ispala kartija, zato smo namestili. Eto, to sam vam htio da vam kažem. Nema boljeg telefona od ovoga. Ostavite like i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!